A večeras, dragi moji, u Maksimusu nikako ne pucaju instalacije od sna, već od pozitivne energije i harizme, naša večerašnje gošće, a ja opet sam sa njom. Emina, dobroveče, kazi mi kako si, šta radiš, šta ima novo kod tebe? Kakav uvod, čoveče, znači, nevjerovatan. Baš mi se svidio, super, ludilo. Mogu biti da budeš sportski komentator, majke. Što da ne, eto. Super, ali super, odlično, hvala ti puno. Neće pucati instalacije od sna, pucat će dobra energija, kao što si baš si lepo pričao. Opet si sa mnom jer smo se i ranije vidjeli. Mislim da će biti super. Jedva čekam u Budvu, doći ću 3. maja na karneval. Jedva čekam i verovatno ćemo snimati, imat ćemo neko slikanje vezano za moj Parfum Closer koji će se pojaviti u svim prodavnicama Lilija, odnosno Lili Drogerija. Tako da, eto, to je nešto što će početi u Crnoj Gori. Emina, X Factor je završao, to je svježe i... Pa, izbor publike, ok, mislim, publika je u svakom slučaju negde u pravo jer oni to onako budno prate. Mi kao žiri imamo malo drugačiju predstavu zato što smo u direktnom kontaktu sa izvođačima i to je uvek malo drugačije, ali mislim da je neko ko je zaslužio pobedio i to je najvažnije od svega, a to je Daniel Kemakovski. Ja ovo moram da te pitam, tokom takmičenja, sve dnevne novine kojima nije srž showbiz, pisale su o tvojoj... Eto, tako da nazovimo svađi sa mladom Ilmom. Pa eto, imaš i ti neki komentar. Šta se tu sada desilo? Pa ja sam to mnogo puta objasnila, ali možda sada za vašu televiziju ću još jedan put da kažem. Ilma je, mislim, nije to... Jednostavno sam od Majda uzela mnogo bolju energiju. Smatram da je Majd spremniji kao igrač da uđe u ovaj posao. Ovaj posao nije samo ono što smo mi radili u X Faktoru, to je jedna bila ozbiljna organizacija gdje svi mi i svi mogući profesionalci iza kamera su stajali iza te dece, međutim sad kad su oni prepušteni samima sebi, to apsolutno nije ugodno i nije lako, tako da sam smatrala da Ilma treba samo da raste sa svojim vršnjacima jer ima samo 13 godina i da malo odraste da bi mogla uopšte da radi i da bi bila spremna emocionalno, kako ja kažem, i psihički za ovakav posao. A i mnogi su se složili sa tobom? Pa, mislim, da li su složili i ne, volela bi, mislim da su se složili roditelji. To je najvažnije. Jer ona je dete. Ona je dete, ja sam bila protiv toga malo i zašto je ono uopšte pušteno u šou i pričala sam sa ljudima iz produkcije da bi trebalo to da bude 16+ ili 17+, jer ta deca su zaista mnogo mala. Oni dolaze sa svojim roditeljima na snimanje, a X Factor je prilično ozbiljna stvar i posle tog šova nastaju koncerti, turneje i sve te stvari, a ta deca jednostavno mi zakonom zabranjeno da idu. Tako da nekako ne vidim svrhu svega toga, Ilma može da sačeka i da se posle u punom sjaju, jel, sa punom snagom i malo više godine iskustva pojavi i postane prava zvezda. Kada je crnogorska publika upoznata sa time da si ti pisala tekst za pjesmu Moj svijet Srga Četkovića, svi su nekako rekli wow, pa kako ti se sve sviđa, kako je ispalo? Pa ja sam zaista pisala, imala sam sreće da pišem za svoje najdraže kolege, zaista i Sergiju sam i ranije dala jednu moju pesmu koju on nije objavio, koju se nadam da će jednog dana objaviti jer smatram da je baš lepa i on je bio baš u haosu jer je bio prebukiran radom na toj pesmi. On zaista se puno žrtvuje za svoju zemlju i to je ono što ja sa oduševljenjem prihvatam u svakom smislu. Malo je zakočio, onda me je zvao tada i rekao mi je kao ajde imaš ti neku ideju i onda sam ja došla na tu ideju da to treba da se zove Moj svet i da... Moj svijet i onda sam napisala referen za tu pesmu koja je stvarno ispala fenomenalna. I spot i pesme i njegove emocije i on sam kao čovek prosto sve to čini lepotu te njegove karijere i harizmu i šta god bilo, kakav god plasman bio, pesma je sigurno na dobrom putu da postane hit, a on Sergej koji će svakog dana biti sve veći i veći. U Crnoj Gori je već hit, to da znaš. Znam. Hoću ovo te pitam, često ljudi na nastupima hoće da ti priđu, da te dotaknu u poljube, pa da li ti to smeta, kaže mi? Ne, ja volim ljude i radim sa ljudima i ne bi mi nikad to smetalo, to mi nikad nije smetalo. Nekad sam samo umorna i prebukirana, pa ne možemo baš svima da izađemo u susret da se slikam ili odgovorim na Facebook, Twitter, odnosno Instagram i tako dalje, ali to je ono, mislim, ne bi mogla, trebalo bi mi stvarno mnogo vremena da to radim. Ali volim ljudi i volim da sam sa njim u kontaktu, zato sam često i na Twitteru i na Instagram. Sad sam ja opet napravio skup tvoje 3 pjesme, on je opet sa njom, pa ti nedostaje, ali džaba sve to jer si ti žena zmaj.
Emina, kaži mi, ima li ljubomore sa tvoje strane i kako se rješava? A ti donosiš proleće. Da, hvala. U stilu nekog kavalija, ja ne znam, pa nije baš, ali super si se obuko, sviđa mi se. Sviđa mi se, sviđa mi se te boje sad za moj nastup, baš su me onako pozitivno utiču na mene. Jel? Da, super. Ovo hoću da te pitam, ima li ljubomore sa tvoje strane? Jer znamo da je Mustafa mega zvijezda u Turskoj, da mu žene prilaze, pa kako se rješavaš tih problema? Pa ima ljubomore, ali sve manje, veruj mi. Sve manje zato što sam zrelija, postajem zrelija, raste malo, pa već sam onako već prešla i 30-u, tako da smatram da više dosta tih... Naravno, postoje neke stvari koje mi smetaju, ali nije to kao ranije, ranije to baš bilo intenzivno. Evo, pri kraju razgovora ja sam ti prošlog puta kazao da si ti po meni kombinacija crnog i bijelog vina koje još niko nije popio, ali ja mislim neće još zadugo. Pa ti meni kaži, ajmo da čujemo savjet svim našim dragim damama kako da izgledaju ovako sjajno pred ljeto kao ti večeras. Znači, opasan si sa ženama, znaš da te komplimente i to sve, tako da ću ja sad reći, si ti moj omiljeni voditelj, hvala ti puno na ovim lijepim komplimentima. Pa ništa, mislim, ja samo pokušavam da izvučem maksimum iz, ako si mislio na neku fizičku lepotu, možda da izvučem maksimum iz toga, dosta treniram, trudim se, trudim se kao i sve ostale žene. Znam da ima lepših, znam da ima i ružnijih, ali ono što mogu od sebe, ja napravim to maksimalno, pa vidjet ćemo, ne znam. Tu si sa našom Majom i Aleksandrom iz turističke organizacije Budva, pa mene sada interesuje da li si ti možda nekada učestvovala u nekom balu pod maskama kao klinka, pošto nastupit ćeš u revijalnom dijelu? Nisam, mi u ovom poslu često moramo da se maskiramo i često smo na balu pod maskama, ali našim, tako da... Da, tako da nije potrebno da stavljam masku, ali volim i kad sam iskrena i to mi se često dešava i u ovom poslu. Sa Majom sam jako dobar prijatelj pre svega i ona mi je mnogo draga i u svakom slučaju stalno izlazim u susret kad god treba i mnogo volim kad me pozove turistička organizacija jer tada znam da će biti najbolje moguće. Maja nikada nije pogriješila kada izbor pjevača u pitanju, to moram da ti kažem, pa tako ni ove godine. Pa ona ne greši, zaista. Ona se bavi svojim poslom i cijela ta ekipa se bavi svojim poslom i požrtvovani su jako, a to je jedini recept za uspeh. I kada ženu zmaj možemo očekivati? Žena zmaj vrlo brzo. Na kraju je upala još jedna pesma koja će biti onako baš po meni letnji hit, ako se ne varam, a i po mnogima oko mene koji su je čuli. Vidjet ćemo, malo je zbog toga album, ali vrlo brzo, znači za nekih možda 5-6 dana, kreće u štampu, bit će izdat za City Records, bit će izdat za Croatia Records u Hrvatskoj, za MTEL u Banja Luci, odnosno Republici Srpskoj i Hayat za Federaciju. Imaćemo ga svuda i mislim da će svi uživati. Hvala puno. Hvala puno.